Sve je gore. Nadeđa Dabiljić i emotivnu ispovest je otkrila je kakvo je nasilje doživjela od Tomislava Tome Panića pre nego što je ušao u reality. Ne znam šta da odgovorim na to, budalašteno. Čovjek više ne zna šta priča. Sad ću ja da objasnim šta je bilo. Mi smo ostali bez novci, meni je frižider bio prazan, stomak sve veći i veći. Ta ista njegova majka je prala ruke od nas. Moja majka je slala ručkove da bi mi imali šta da jedemo. Onda sam ja okrenula jednu prijateljicu da nam pomogne i ona nam je pomogla finansijski i zvala nas da dođemo kod njih za Božić. Mi smo otišli na badnji veći Božić kod njih. Oni uvijek prave žurke, a njihov prijatelj je pevač Saša Katančić, koji je prijatelj naše kuće prvenstveno mog oca i on je to znao. Onda je došla njihova krsna slava 20. januara, on se baš lijepo uroljao i počeo da mi napada kako se ja gledam sa jednim čovjekom, a ja cijeli večer nisam mogla da dignem glavu od sramote jer je otimao mikrofon i pravio probleme. Mi smo otišli gore, ja sam uzela naše štene u ruke, legla da spavam pored njega i rekla mu marš u po materinu i on mi je zbog njegove mame lupio dva šamara. Ja sam sišla iz stepenice, znači to se sve dešava u tuđoj kući na krsnoj slavi. I on je se išao mrtav pijen i tu su bili sinovi te žene i njihov najbolji drugar, za kojeg me napao i pred njima rekao, mene ne interesuje ni ti, ni to dete, ja već imam jedno dete u Kini i ponovo me je udario. I on je dobio batin i sletao iz kuće. Mi smo se posle toga čuli, ja sam mu to i oprostila, pa je došao da kod nas. Zakleo se da me nikada više neće udariti i da je napravio u svojoj glavi prioritete, a po njegovoj priči prioritet smo bili dete i ja, zaključila je Nadežda.